da nema više ruke iz džepova litvanskih košarkaša. Da energije. Ajde, zajedno. Ajmo, čupla. Energija ludačka, tvoja i celo tim. To nema nigde. Ne, ne. A šta ćemo? To je moj posao, ja moj posao da ih jurim po terenu. Fičkov da im stavlja poene i Bogdanov i Lemijev i svako zna svoj posao u ovoj ekipi. Mnogo smo srećni, stvarno imamo fantastičnu ekipu. Ponosan sam što imam priliku da delim slačenicu s ovim momcima. Svi su ponosni i to je to. Želimo da vas obradujemo. Želimo da vas obradujemo. Stvarno želimo da vas obradujemo. Zubi u redu, samo da nas. Ma da, ništa, nije udarac. Bogi. To je to. Šivedijamo. Ćao. 2015. Ćao. Da. Ovo je najvažnije zato što mislim, to me stvarno onako poremetilo i neku moju ulogu ovde i mene stvarno fizički i dalje nisam tamo da treba da budem za početak finala svetskog prvenstva, ali danas je Milutinov igrao odbranu na Valančinosu koji je jedan najboljih igrača u NBA-u, visokih, nestvarno i tu sam imao mesto da igram taj napad i... Pljuštale su i trojke tvoje. Da. Baš si ih dotukle. Kad je Valančiunas tu, on je dosta unutra i onda ja kada sam na pet mogu da izađem i da šutnem i to je to. Bogdan mi je postavio neki blok na početku koji uopšte nije naša akcija da me uvede sa tom prvom trojkom i to mi je dao samo pouzdanje i posle sam uzimao lakše te šute. Delovali ste kao pitbullovi na terenu, konstantno ste samo jurili po terenu njih i tražili načine da ih... Stvarno nisam vidio jaču fizički, pogotovo našu odbranu utakmicu. Vrštalo je stvarno od prvog minuta i kada smo videli ti prvi pet da igraju takvu obrnu, svaki sledeći je pokušao da igra još jače i mi stvarno napad imamo dosta talenta i kada igramo ovakvu obrnu, onda u napadu nemamo o čemu da razmišljamo jer to dolazi samo od sebe. Kako si fizički sad, jer ide već polufinale pa... Pa dobro, ja sam manje taj zglob, ja sam kad sam pao i ovaj palac dosta onako povredio, tako da to imalo više stvara probleme, ali zagrejemo ga dobro, radim terapije svaki dan sa fizioterapeutima, sa doktorom Dragom, Saja, Dule, Velja, tako da oni sam radio odličan posao i u stanju sam da igram malo trener. Ajde da budi za finali. Hvala ti. Hvala.